Pa dobro, mi ga doživljavamo onako kako što ste i vi rekli, kao najlepši grad na planeti Zemlji i dosta se radi na uređenju Ohrida i zato smo eto i kao najznačajniji turistički centar i zastupljeni na Beogradskom sajmu turizma. Šta nudite novo, osim onoga što već godinama imamo prilike da vidimo kad je Ohrid u pitanju? Pa ono što je novo, u stvari ono što je samo na neki način repozicionirano, to je taj verski turizam koji je značajniji i koji je do sad je bio isto sastavni deo naše turističke ponude, a i gastronomska ponuda grada Ohrida. To je uvek bilo dobra muzika, dobro vino i dobra hrana, zaštitni znak ne samo Ohrida, već i čitave Makedonije. Čitave Makedonije, da. I oduvek su i srpski turisti uživali u našem gradu Ohridu i tako da ih pozivamo i sada da dođu. Ohrid je sigurno i oduvek je bio spreman da dočeka srpske turiste. Ćemo napraviti?